objektivno, ali ja sam stvarno uživao godinu dana u Kamen koliko god je bilo. Tu je bilo anegdota, tu je bilo stvarno svega. I imali smo jednog dečka dolazio onako iz Švicarske, ne kao junior tu, znaš, čim kaže da se ne iz Švicarske, oni su to uzimali zdravo za gotovo, to je bilo pojačanje. I imali smo, možda ćete ga znati, bio je Kićo Maser, to je bio kralj. Uvijek kad je nešto trebalo, čovjeku su se mogao obratiti, ajde Kićo, stvarno, malo smo se zapili sinovac, možeš reći treneru da ne mogu danas, kaže Kićo doći. I dolazi jedan dečko, da ga sad ne imenujem, ikona, kaže Kićo, daj molim te, poštedi me danas, reci tamo čači da ne mogu. Kaže, ma dobro dragi, reci da je loža, da imaš alibi jedno. I ništa, sad dolazi, razumiješ. Da ubija koga. Sad dolazi, razumiješ, u slačionu i sad je ono, znaš, spisak, to je sve ko u školi, ko može, ko ne može, ti šele, ne možeš, okej, ti šta je s tobom? Ne kažem kao, šefe, ništa, ja kao danas alibi zadnje lože, kaže. Ozbiljna povreda. Da ima alibi zadnje lože. Alibi zadnje lože ima.